da vas uhvatimo, da uradimo ove korake, tako da, je, da odbrojim. Možda je trebalo da prošetamo sad još malo pa da vidimo. Bilo je korisnije da smo ovo uradili u prirodi i lepo napravili korake, ispunili ovo, prijavili se na aplikaciju, dobili... A ne, rekli su da mogu samo znači, u Bajnoj Bašti. Jao. Tako da ništa, ostaćemo mi ovde da hodamo i da se približavamo vašem koncertu. Dakle, još tri dana, je li tako? Jeste, još tri dana. 25 godina karijere. Da. Jel ovo sada predstavlja neki, jel stvara neke nove osjećaje, neko novo uzbuđenje? Pa da vam kažem, nema nekog novog uzbuđenja, samo je razmišljanje o tome kako je vreme u stvari proletelo, koliko su nekako sve te godine... Jeste svesni čovek... da je prošlo 25 godina? Pa ne, da budem iskrena, nije to, ne deluje tako. Ali drago mi da za 25 godina eto, imamo i pesama koje će ostati, imamo lepih tekstova, lepih melodija koje će sasvim sigurno živeti i narednih godina, ja se nadam, decenija, pa će ih prepevavati i tako. To je lepa stvar. Zasigurno hoće. Šta nas to sve očekuje na koncertu? Dakle, 30. je i šta ste sve to pripremili za taj jubilej? Razlikovaće se malo od prvog Sava centra koji je bio u oktobru, u smislu da ćemo imati gosta kojeg nisam imala na prvom koncertu, mog divnog kolegu kojeg naravno neću najavljivati, ali ću reći da je ljubimac dama, žena. I kažem uvek da će one biti sasvim sigurno zadovoljne sa mojim izborom gosta. Što se tiče benda, svirke, nastupa samog, set lista je veoma slična onoj prvoj i onako, na repertuaru su sve pesme koje su obeležile ovih 25 godina, tako da biće sigurno super. Da, 11. oktobra ste imali koncert, je li tako? Jeste. Takođe u... Ne, bio je održan gde? U Sava centru. U Sava centru, isto. Ono što, zbog toga, pitam zato što tada, mislim da su mediji preneli jedan poseban događaj tada kada ste prišli svojim roditeljima, je li tako, i kad ste opevali pesmu. A to je bilo spontano u stvari, da, čuvam te. Da, čuvam te. Stvar je ideja bila da, jer su meni u prvim redovima uvek, naravno, moji prijatelji, roditelji, kolege, i nekako sam htela da u toj pesmi, da ih tom pesmom zapravo obuhvatim sve i da shvate koliko su mi važni i koliko ih čuvam u svom životu i koliko mi je važno vreme koje provodimo zajedno i koliko smo u stvari bitni jedni drugima. Koliko su česti takvi događaji na koncertima? Jesu takvi događaji oni koji se posebno pamte kada... Pa jesu, jer kažem, eto, recimo na koncertu su zaista mnogo ljudi plakalo. Ja sam bila dirnuta kad sam to videla, naravno, nisam očekivala baš takve reakcije, ali je stvarno bilo prelepo. Ali, kažem, s obzirom da već sad poslednjih godina se dosta opuštam na koncertima i drugačija je prosto interakcija, više razgovaram sa svojom publikom, više imam kontakta i dodira fizičkog sa njima. Da imate taj prisniji odnos. Da, da, da. I od tada nekako sve stvari lepše funkcionišu. Vidim da to njima mnogo znači, a samim tim i meni znači. Nekako lepo razmenimo te emocije i energiju i stvarno sam posle svakog koncerta onako osjetim se srećno, ispunjeno. Da, ono što mi je bilo zanimljivo jeste da izjavili ste nekom prilikom kada bi se sve vaše pesme spojile, iz tog mozaika bi mogli da naprave celu sliku vas. Da. Kako, na koji način, jesu li to sada zaista priče iz vašeg života? Jesu, naravno. To su, kako da kažem, ne može jedna pesma da opiše čoveka, ali ako poslušate albume i uopšte celu moju diskografiju, vidjet ćete šta je meni, šta mi u životu najviše bolelo, kroz šta sam teško prošla, gde sam i tu gde sam ozdravila, to se čuje u tim pesmama i pevam da sam preživela, da mi je, kako da kažem, da mogu sve, da sam shvatila da imam neku novu snagu. A to svaki čovek, ne ja kao Jadnović, svaka žena, svaki muškarac može da se identifikuje sa tim, jer svi smo gubili u životu. Svi smo imali radu. I u rečima i u muzici. Kako da ne? Kako da ne? Ono što je zanimljivo jeste da u vašem umeću ne uživamo samo mi odrasli kada slušamo tu muziku i kada slušamo te tekstove, već i
mnogi mali klinci koji su u vašoj školi. I kako, gde u vašem životu i koje to mesto zauzima upravo ta školica? Veoma, veoma važno mesto. Veoma važno mesto jer je pedagogija moja prva ljubav zapravo. I na fakultetu sam, da kažem, bila posebno fokusirana na to. Volim da radim sa decom, sa mladima uopšte. I to mi daje novu, to ispunjava jednu drugu stranu moje ličnosti, a to je ona, znaš, da volim da imam stalno taj učiteljica momenta, znaš. Jesu vam donali neko posebno iskustvo? Kako da ne, ma oni su, od njih se svašta može... To su posebna publika u stvari. Kako da ne, kako da ne. A od njih se dosta može i naučiti, generalno od dece, od mladih se može mnogo učiti i naučiti ukoliko ih slušamo, ih shvatamo ih ozbiljno u stvari. Tako da oni, sugestije njihove su takođe veoma važne. I kad je posao u pitanju, verovali li ne, svašta njima padne na pamet, što uopšte nije besmisleno. Sve ima nekog smisla. Da, vi to radite već 18 godina, dakle sa decom radite tih 18 godina i pretpostavljam da vam ne postaje ni u jednom trenutku teško. Kako mogu da se prijavi, gde mogu uopšte da nađe bilo koje informacije? Da, sajt www.aleksandraradović.com, na sajtu su sve informacije vezano za školu. Naravno, prijava se i vrše isključivo putem sajta, ali se na njemu mogu naći naravno i sve informacije vezano za koncerte i za liniju porcelana koju imam. Dakle, sve novo što je proisteklo iz ove moje karijere poslednjih godinu dana se nalazi na tom novom, na novoj verziji sajta. Eto, super. Dakle, još jednom samo da ponovimo. 30. novembra je koncert, karata... 30. novembar, sala Centar, jeste. Teško da ima, ali... Ima, naravno, što se kaže, ima još 3 dana, pa eto, po svoje karte, ako niste već uzeli. Eto, hvala mnogo što ste izdvojili vaše vreme, što ste bili moje gošća. Dakle, Aleksandra Radović, sa njom sam razgovarao upravo sada.